a oni koji pružaju psihičku pomoć i lečenje pacijentima na klinici Laza Lazarević dospevaju u novine sa naslovima "Zbogom Srbijo, niko ti ne može pomoći". Prošle nedelje tu kliniku napustio je još jedan psihijatar, a oko 30 zaposlenih dobilo je treće upozorenje pred otkaz. Šta se nakon štrajka zaposlenih i zahteva za smenom direktorke klinike dešava u ustanovi za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, razgovaram sa gošćom dnevnika, psihijatrom Nadeždom Pucar, zaposlenom u toj ustanovi. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobro, hvala što ste mi pozvali. Prvo, da vas pitam, jeste li vi u ovoj grupi vaših kolega koji su dobili tu treću opomenu pred otkaz? I znate li o čemu se zapravo radi? Da, ja nisam u grupi kolega koji su dobili drugu, treću opomenu pred otkaz ugovora o radu. Ja tokom štrajka, koji je sad već ušao u sedmi mesec, nemam opomenu pred otkaz, ali imam krivičnu prijavu. Imam krivičnu prijavu koju je VD direktora, profesorka Ivana Stašović-Karlišić, podnela protiv tri koleginice i mene, znači protiv nas četiri, koje smo organizovali konferenciju za medije u Medija centru, gde smo izneli nekih od stručnih razloga koji bi bili dovoljni u suštini da ukažu na nezakonitosti koje se dešavaju na našoj klinici. Nakon te konferencije za medije ona je podnela protiv nas koji smo, nas četiri koje smo učestvovali u toj konferenciji, podnela je krivične prijave. Tako da ja nemam ovo upozorenje o postojanju razloga za otkaz, ali imam krivičnu prijavu. I što se dešava sa tom krivičnom prijavom? Pa za sada nas još niko nije pozvao. Verujem da će biti stavljena u postupanje. Da će pozvati. Dobro. Koliko vaših kolega je dobilo otkaze nakon početka ovog štrajka? Koliko je napustilo kliniku i ko menja te ljude? Ko dolazi na njihovo mesto? Pa ovako, na klinici postoji zaista veliki problem, kako problem koji je znači stručan, tako i organizacioni, i to nije problem koji datira od juče, to je problem koji je počeo još sa dolaskom VD direktora, profesorke Ivane Stašović-Karlišić, pre 5 godina. Problemi su počeli da se nižu, zaposleni su, znači što se tiče organizacionih problema, zaposleni su stalno premešteni sa jednog na drugo radno mesto, dešavalo se da stalno dobijaju radne naloge, da recimo ja u poslednje 2 i po godine imam 10 radnih naloga, što znači da sam promenila 10 puta odeljenje na kom sam bila. Od toga su u redu 3 COVID radna naloga, jer je bila COVID pandemija, a ostalo je samo vezano za prosto njenu lošu organizaciju rada klinike. Zbog toga se razbijaju timovi koji rade na odeljenjima, timovi lekara, medicinskih sestara, koji su vrlo bitni da bi se pružila adekvatna medicinska pomoć, zdravstvena pomoć našim pacijentima. Naši pacijenti su iz jedne vrlo vulnerabilne kategorije, potrebna je stalnost u lečenju, doslednost, oni se vežu za ljude koji brinu o njima. Govorimo o pacijentima koji su na bolničkom lečenju, ali takođe i pacijentima koji dolaze na kontrole. I veliki je problem ta velika turbulencija među zaposlenima. Od kada je VD direktora pre 5 i po godina došla na svoju funkciju, kliniku je napustilo preko 70 zaposlenih. Oko 27 iskusnih lekara sa višegodišnjim, da ne kažem više decenijskim radnim stažom, i oko slično 27 medicinskih sestara, tehničara, oko 10 takođe ljudi iz nemedicinskog sektora koji nama takođe puno znači za funkcionisanje jedne ustanove. Tako da je preko... Jel se neko zapošljava na njihova mesta? Da, naravno, u stvari, ne u tom broju u kojem odlazi. Mi nemamo tačan uvid koliko mladih tehničara, sestara i lekara je zaposleno, jer VD direktora nikad nije htela da nam odgovori na to pitanje. Mi vidimo da dolaze mladi ljudi i Bogu hvala da je tako. Svi smo mi jednom počeli. Problem sa time je što je veliki broj iskusnih ljudi otišlo. Mladi lekari koji dođu, to su lekari koji su završili medicinski fakultet, sigurno kvalitetni mladi ljudi, ali koji će upisati specijalizaciju iz psihijatrije, 4 godine biti na
specijalizaciji, nakon toga oni počinju od dana jedan kao specijalisti. Znači, potrebne su godine i godine iskustva. I ti mladi ljudi koji koliko god su kvalitetni i koliko god će biti jednog dana odlični stručnjaci, ne mogu da zamene ljude koji su otišli. Znači, govorimo o 27 lekara i 27 medicinskih sestara i tehničara koji su sa velikim iskustvom. Ali direktorka kaže, sve to što vi pričate je u stvari, vi ste politički instruisani i to je jedna kampanja koja se vodi protiv nje lično. Da li vas neko i ko vas politički instruiše? Pa moram da kažem da je to potpuna neistina. Nikakva politička, nismo instruisani ni od strane koga. Mi smo potpuno apolitični i krenuli smo u ovu borbu samo kao borba za struku, za kvalitetno lečenje. Ali ste onda otišli u vladu? I šta ste onda shvatili? Je li to politička priča ili nije politička priča? Pa, nažalost, negde se ispostavilo da je u pozadini stoji politička priča. Mi smo o svim tim neregularnostima pre 4,5 meseca obavestili ministarku zdravlja. Mi smo predali dva registra papira, koje smo dokumenata koji idu u prilog onome što mi pričamo. Znači, ništa što kažemo nije rečeno bez argumenata. Ministarka zdravlja je nakon što je sagledala dokumentaciju dala predlog pre više od 4 meseca za smenu VD direktorke i ta smena je predata vladi. Međutim, od tada, više od 4 meseca, predlog stoji na vladi, ne stavlja se na glasanje i ono što je nama rečeno u tim mesecima, znači govorim još u novembru mesecu, da se strpimo par dana, jer koalicioni partner nekako ispalo da klinika Laza Lazarević pripada SPS-u kao koalicionom partneru i da oni moraju da nađu kadrovsko rešenje, odnosno zamenu za profesorku Karadžić. Ne znamo šta se desilo, mi iščekujemo od četvrtka do četvrtka kada su ta kadrovska rešenja da to bude stavljeno na vladu. Jer ono što je nama rečeno je da nikada se nije desilo da predlog ministra resornog stigne na vladu i da ne bude razmatran 4 meseca. Znači, ne da je odbijen, nije ni razmatran. Postavlja se pitanje ko je taj ko koči i ne dozvoljava da se o tome raspravlja. Ono što je nama rečeno u kontaktima sa ljudima iz vlade je bilo da je koalicijni partner SPS taj koga treba, koji se pita. Direktorka je i to, između ostalog, u svojim javnim televizijskim nastupima komentarisala da situacija u kojoj se svi zajedno nalazite ni na koji način ne utiče na pacijente. Vi ste jedan deo, čini mi se, toga kako utiče na pacijente malo pre ispričali, ali da li zaista postoje pacijenti koji su smešteni, koji su u instituciji na koje ne može da dotakne ova situacija? Pa, uprkos tome što smo u štrajku, mi se zaista trudimo, svi koji ljudi koji i aktivno učestvuju u štrajku i oni koji nas podržavaju, koji pitaju, ali se javno ne izjašnjavaju zbog kazni, progona i svega drugoga što trpe ljudi koji se jasno izjasne za smenu, se zaista trude da pacijenti koji su na bolničkom lečenju ne osete štrajk. I bilo bi nepravedno da kažem da taj navod VD direktorke nije u pravu. Oni koji su na lečenju uglavnom dobijaju pomoć, osim kažem što je vrlo zbunjujuće ako vam se psihijatar menja do više puta tokom bolničkog lečenja. Ali, eto da kažem, na neki način su zbrinuti. Veći problem su pacijenti koji su otpušteni sa klinike i koji dolaze na dispanzerske kontrole. Oni najčešće neće biti u prilici da vide lekara koji ih je lečio na odeljenju, jer mnogi lekari koji rade na odeljenju nemaju prava uopšte da idu u dispanzer na kontrole. Oni, pacijenti koji budu otpušteni, ne dođu kod svog lekara. Jednom ih primi jedan lekar, drugi put ih primi drugi lekar. Znate, vrlo je teško. Gube se pacijenti na taj način, gube kontinuitet u lečenju, polako gube interesovanje da dalje uzimaju lekove, da dolaze na kontrole, što naravno utiče na pogoršanje njihovog psihičkog stanja, narednu hospitalizaciju, na kraju utiče na njihov kvalitet života njihovih porodica. To je globalni problem, znači za cijelo društvo. Jeste li vi srali direktorku posle
posle štrajka? Jeste imali nekakve razgovore sa njom? Pa ne. Mi smo više puta pokušali, mi smo slali mailove direktorke, više puta smo pokušali da je kontaktiramo, ali ona nas naziva neradnicima, kriminalcima, još nekim neadekvatnim izrazima, sad ne bih koristila. Tako da ona kaže da nema o čemu da razgovara sa nama i naravno uvek napominje kako štrajka u ustanovi nema, da eto da smo da je na to nas nekolicina nezadovoljnih, politički instruisanih, a mi imamo peticiju koju u samom startu potpisalo, peticiju za smenu VD direktorke, preko 60% zaposlenih. Taj broj u međuvremenu i porastao. I naše kolege nas svakodnevno zovu, kontaktiraju, pitaju kada će biti ta smena, da li možemo da se nadamo sledećem četvrtku ili onom tamo četvrtku. I evo sa tim da završimo, kada mislite da će biti i da li će biti ta smena ili mora se sačekaju neki sledeći izbori pa da se promene koalicioni partneri ili da se nekako dogovore u međuvremenu nekako drugačije? Da, pa ovako, ono što moram da kažem da svakako mi od štrajka u Lazi ne možemo da odustanemo jer je to jedno veoma ozbiljno pitanje koje ne može tako da se pusti. Mi se naravno nadamo da će to što trenutno i za sada vlada zatvara oči pred ovim velikim problemom i što koalicioni partner ne nalazi rešenje, da će se to ipak jednog četvrtka uskoro razrešiti. Hvala. Nažalost, druga opcija je to što je VD direktora više puta nezvanično rekla, mi ćemo svi biti otpušteni ili ćemo, kao što je kolega Radosavljević ranije tokom dana isto na vašoj televiziji pomenuo, morati da odemo i negde drugo pokušamo da nađemo zaposlenje i neku ustanovu gde ćemo moći da radimo, gde ćemo i mi imati adekvatne uslove i gde ćemo moći na adekvatan način da pomognemo našim pacijentima. Hvala vam što ste bili gošća Dnevnika za naš program. Govorila je psihijatar u Klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, Nadežda Pucar.